A ako pogineš, koliko je onda odšteta? To mudi doma. A te neko ono, pukne i ode dalje, ko će zvat hitnu? A, ti brineš, pa ne, uvijek. Daj, Kreša, pa daj, možemo tu cijeli dan stajati, ko zna kad će neko ne ići, mislim. Što ti nije ljepše da te ja... I lodiš na autocestu i ono, 100% se sisa. Mislim se tom! Dobro, sam kažem, mislim. Gladan sam. Gle, ako ćeš se bacat, nemoj se bacat napred na prse, ti onda prednji dio te lupi na bok i onda ti je samo jedna okay, strana okay. Strada. Kužiš? Idem. Svojim se baš i nešto. Ono, proveseli. Koje sranje.